Pusti ga, pusti ga. Polako, polako. Snimaš? Pa ja mislim. Ti crveno ide? Je, jeste. Pusti ga, pusti ga. Dobre. Polako sam. Spremio ga? Dobro je, malako ću ja njega, samo ti. Ovo polako. Nek se umori koga šiša. Nek se umori. Ništa da ne radim, samo drži. Ma da, nek se umori. Koga šiša. Znači mi on vidi, to je njegov štap. Aha, e da vidi kako se savija. Polako samo. Polako, polako. Koga šiša nek. Nek se umara i mamo vire, mi ve. Je se diže. Pa za sad jeste. Polako, polako, polako. Pa snimila sam. Polako, nek se umori. A šta ne radi? Nek se umori. Polako, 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 nek se umori. Nek se umori, pusti ga. Pa ne mogu, pusti ga. Ti to nesvesno govoriš. Pa šta ja znam, čini mi se da ga čupaš. Ne čupam ja uopšte. Je, boga, bog. Pa šta se tako pročaka? Šta se ne pusti? Suviše jak, pusti ga. Nek se umori kreten jedan. Pa, jebi ga. Soli smo trebali na rep. Vidiš, negde je on. Neće pomoći. Ha? Redov. Ma, neće pomoći me redov. Je, boga, bog. Evo, morat će brisat ton. Neka ga. Umorit će se, valjda. Nije jači od tebe. Pa da. Pusti ga. Tu neće pomoć me redov. Ne znam šta da radimo. Ako bude. Jebe. Polako samo nek. Polako, polako. Kako je jak još. Jebote. Marš. Pa daj, nek se umori. Ide, reci. Ma, ide. Jao. Sam nek se umori još. Nek se umori. Polako, polako. Kako ćemo ga... Kako ćeš ga... Rukom? Je li imaš rukavicu? U torbi. U torbi? Ja, ne smijem da ga gledam. Da ti držim štap? Da. Da, ali ako pobedne, ne, šta ću onda?
Hoćeš da ti ja držim šta? Ma kako je redom? Ajde. Njega samo rukom. Daj da ja ću držat štap. Neće da otvori usta. Pa, jebika, ni ja ne bi. Da ga ja, a šta ću mu ja? Neće, ono me redu.